čovek ima pravo da priča, da protestuje, da se bori za ono za šta želi, dok god je to sve u okvirima, da kažemo, zakonske regulative. Ja mislim da je to napad na državu. Zašto? Oni imaju pravo da se ljute, ali imam i ja pravo da se ljutim, ne znam, što mi je mala penzija, što je napolju sa zima, sije sunce. Ćuti bre tu i radi svoj posao. Država je ovo što vidimo, država je politika. Država je politika i tu su svi njihovi konci, samo što je... To je ko scenario, pozorište. Razumete, i ova ima ovu ulogu, ova i ovu, ova i ovu, ova i onu, ali svi su oni zajedno na platnom spisku tog pozorišta, a mi smo ovi što gledaju. Znači, izborom, da li ću da kupim paradajz, ovaj, levi ili desni, iz ove gajbe ili iz one gajbe, to je ovaj, već politik. Ja već tu mogu da utičem kao mali kupac između dve gajbe, ono, paradajza. Ima li kritike izvan politike? Ima li građanskog aktivizma izvan politike? Ima li bilo koje vrste protesta izvan politike? I šta je uopšte loše u toj reči politika, kada je najlakše bilo kom skupu, zahtevu, ideji oduzeti legitimitet tako što se na njih zakači etiketa politički? Šta je politika, šta je politički i ima li demokratskog društva bez dijaloga i prava na polemiku, a da pritom ne usledi neka etiketa? Kakve posledice to ostavlja po društvo? Razgovaram sa Srđanom Prodanovićem, dobrodošli, i Vladicom Cvetkovićem, dobrodošli i vi. I da krenemo od vas. Vi ste jednu lagodnu poziciju, iz jedne lagodne pozicije univerzitetskog profesora se priključili Proglasu i krenuli u animiranje građana pred prethodne izbore da na tim izborima učestvuju. I šta ste vi sad? Jeste li vi političar? Naravno ne. S tim što tu terminološku razliku treba da reše stručnjaci. Ja je rešavam tako što je pre bilo kakve polemike postavim i onda tako dalje pričam. Ne gubim mnogo vremena na to. Za mene je politika u užem smislu stranačje, borba za vlast. U širem smislu obuhvata i građanski aktivizam. I ja se ne stidim toga i ne libim da kažem za sebe da sam i pre Proglasa, i za vreme Proglasa, i sada aktivan u tom pogledu. Ali ne u borbi za vlast. To je jednostavno odvajam. I ako je naš, sad govorim o Proglasu, aktivizam za vreme predizborne kampanje je ličio na to. To je bila neka pogrešna predstava. Ja nikad ništa nisam uradio, niti rekao što bi trebalo na to da zaliči. Dakle, s jedne strane, rušiti postojeću vlast da bi se došlo na vlast je jedan sasvim legitiman zadatak političara u užem smislu, ali boriti se za neke vrednosti koje obuhvataju i političku borbu, i izbore, i kako se organizuje vlast i sve ostalo, je deo jednog građanskog aktivizma u kojem ja bih voleo da vidim sve moje koleginice i kolege, a to nije slučaj. Dakle, ja ovde govorim u kapacitetu ovoga što ste rekli. Građanski aktivista iz lagodne pozicije profesora i akademika, ne kao stručnjak, jer tu ekspertizu nemam zato što se ne bavim društvenim naukama. I volim uvek kad čujem nešto pametno. Evo, večeras ćemo čuti od kolege. Od kolege Prodanovića. Razni su razlozi koje građani navode kad apstiniraju, jer sad smo krenuli od ove priče o apstinenciji, ali sad govorimo o onima koji imaju osjećaj da je sve obesmišljeno. Može li se proceniti koliko na takav stav utiče taj narativ, ma to je politika? To je nešto s čim ja neću da imam posla, to je nešto što je, ajde ne kažemo, prljavo. Da, to se kod nas je odomaćio taj stav da je politika nešto što je inherentno nemoralno. S tim je povezano i činjenica da smo mi društvo u kome je jako nizak nivo društvenog poverenja, među najnižima u Evropi.
Ja bih upravo to rekao, dakle, jedan je segment onoga što mi kolokvijalno zovemo političkim i što se, s druge strane, ideološki i kroz medije, pogotovo danas, nameće da je politika. A drugo je ono što, kao što je kolega rekao, što ono što je u društvenim naukama. I negde zapravo kada promislimo malo dublje, nije to samo stvar toga da li neko pročitao sociološke knjige, kada zaista promislimo šta je politika. Politika je način kako želimo da uredimo naše odnose. Politika je nešto s čime se susrećemo svakog dana. Svakoga dana mi donosimo političke odluke. I jako je važno ovde podcrtati da je odluka da se povučemo iz politike jedna politička odluka. Reći da se ode u manje ili više konforne, kako kažem, zabrane neke svoje, to je takođe politička odluka koja nosi političke posljedice i koja nosi na kraju krajeva onda i životne posljedice. Tako da, insistiranje na tome da je politika nešto što je, kako kažem, dakle, taj narativ da je sve da je nužno loše i da smo svi isti, je zapravo način da se ne osvesti činjenica da mi moramo jedni sa drugima da živimo, da moramo da se menjamo, da moramo da upravljamo ovim društvom, moramo da rešavamo probleme koji su pred nama. I to je po meni jedna vrlo tragična činjenica da mi živimo u društvu koje se toliko libi da bude i da se bavi politikom. Pa to bi otprilike značilo kao kad neko s pozicije političara označi nešto kao političko, da je to u stvari odvraćanje javnosti onda od bilo kakve vrste kritike, a samim tim, opet što je rekao Srđan, oni donose i tu političku odluku da neće učestvovati u politici. Dakle, da li vi vidite to, tu etiketu politički kao odvraćanje javnosti od toga da se bave svojim svakodnevnim životom? Ja to vidim kao samo još jedan primer kada terminološki nejasne stvari budu predmet manipulacije. Njima se manipuliše zato što prethodno to nije razlučeno. Umesto da se na početku kaže, sve je politika, kao što je kolega rekao, i čak kada se odričete od nečega da odlučujete, naravno, da utičete na to, na taj život naš u zajednici. A s druge strane, postoji jasna politička borba, jer ja bih tu ipak podvlačio liniju, iako sve ukupno, kažem, u širem smislu, jeste. Ali rekao, nama je mnogo važnije to da vidimo ko šta radi u tom svom domenu, bilo da se odlučio za borbu za vlast ili samo za borbu za vrednosti, za borbu za pristojno društvo i tako dalje. Ko šta u tom svom okviru radi, nego da stalno se vraćamo na tu terminologiju i na to koga manipuliše. Jer ako razlučimo šta je dobro, a šta nije u svačijoj konkretnoj poziciji, u svačijem konkretnom postupku, onda imamo elemente za razgovor. Ovako nemamo, ovako se vrtimo u krugu. Da, ali smo svedoci toga da svakodnevno, tako reći, slušamo etikete najrazličitije. Naravno, oni to koriste. Ja sam uzela sad onu koja kao po meni bi trebalo nekako da delegitimiše neki skup ili neku ideju ili neki zahtev. Ali to nije jedina etiketa kojom ćemo se baviti. To je, kao što rekoh, jedna vrsta manipulacije političara koji time kontrolišu javno mnjenje. Vi ne možete, to je konkretan potez koji nije dobar i mi vidimo da nije dobar, a da on ne bi mogao da bude učinkovit u jednom društvu, ogroman put mora da se pređe. Zato što smo mi društvo koje ima mnogo funkcionalno nepismenih ljudi i lako je njima manipulisati. Sad vi možete da vidite nešto nije dobro, da neko nešto radi što je očigledno protivi se zdravom razumu, ali on postiže neke svoje rezultate time, vi možete tome da se suprotstavite, da napišete tekst, da kažete da evo pričate ovako, ali ne možete lako da promenite tu situaciju. On će sutra isto to da radi, jer ne možete vi jednim nastupom na televiziji objasniti velikom broju ljudi da su manipulisani. Mnogo je to teško. To je teško, da. Sad, kad sam pomenula etikete, utisak je takođe da trenutno imamo nešto što smo imali 90-ih, a to da se izjednačava vlast i država. I da se onda i na osnovu toga razne etikete lepe, ajde tako da kažemo. E sad, na tragu ovoga što je rekao profesor, zašto se ovde tako lako prima ta matrica da je kritika vlasti zapravo neki napad na državu?
Pa prvo, zato što je postojalo već neki duži kontinuitet gde se ideološki neki aparat upregnuo da to dokaže. Druga stvar, ta apolitizacija društva takođe postoji već jako dugo. Ja mislim da je veliki problem u tome što su političari ovde generalno uspeli da postave sebe kao jedine, kao kažem, medijatore između onoga što je društveni neki problem i što je nekakvo rešenje i vizija. Drugim rečima, vi nemate pravo kao grupa građana, kao bilo kakva vrsta udruživanja se vidi kao preteća. Pogotovo u tom smislu da mi danas svedočimo tome da, pogotovo danas, se insistira na tome da manje više trenutna neka politička elita želi da upravlja apsolutno svim aspektima društva. I da ne želi zapravo nikakvu disonantne tonove po znacima navoda iz njihove perspektive. Dakle, ne žele neko drugačije mišljenje i vide ga kao ugrožavajuće zbog toga što je taj aparat već narastao toliko da on je teško održiv bez toga da nema apsolutnu kontrolu nad većinom procesa koji se događaju u ovom društvu. Iz te perspektive, zaista bilo koja vizija društvenosti koja je drugačija, bilo kakva vrsta artikulacija problema sa kojima se susrećemo u svakodnevnom životu, ja mislim da taj povratak svakodnevnim problemima i činjenici da ljudi zaista se zapitaju u kojoj meri ja kao pripadnik ovog društva i zaista pod jedan društva, šta znači biti pripadnik ovog društva, na koji način, šta jedni drugima dugujemo. Dakle, promišljanje tih stvari je ono što je istinski subverzivno, na neki način iz perspektive vlasti. Ali ono što je zapravo na čemu se konstituišu sva srećna društva. Društva koja su srećna su društva, to je velika korelacija, to se već u sociologiji zna, su ona u kojima postoji poverenje. I ona u kojima zapravo postoji politika upravljanja problemima na svakodnevnom nivou. Danas, nažalost, mi svedočimo tome da zaista bilo kakva vrsta reakcije, bilo kakva vrsta autonomno formirane misli se percipira kao inherentno neka opasna stvar, stvar koja je na neki način ugrožava ono što iz perspektive današnje političke elite jeste taj stav država, to sam ja. I sad je možda zgodan trenutak da poslušamo i anketu, odnosno sagovornike naše koje smo pitali. Kad izađu na ulicu poljoprivrednici, ekološki aktivisti, radnici, da li vi doživljavate te proteste kao legitimno isticanje zahteva ili kao napad na državu? Evo šta vi kažete. Generalno u celoj Srbiji, ako želimo promenu, nećemo je dobiti bez tih protesta. Jer oni će nastaviti sve da rade realno. Isto kao i prethodnih 10 godina i sve će se to vrtiti u krug, tako smatram. Mislim da imaju legitimne zahteve i da je to osnovano. Ne bi se ljudi angažovali i izlazili na proteste u svakom slučaju da su zadovoljni. Verovatno nešto nedostaje, a mi ne razumemo jer se ne bavimo time. Ne postoji nigde ni savršeno, mislim. Tako da treba uvek tražiti neki kompromis, ali ne može se okretati leđa i zatvarati oči, uši, usta. Lično smatram da svako ima pravo da traži svoje neka prava ako misli da je oštećen, sve ako je, da kažem, u skladu sa zakonom i nekim, da kažem, moralnim načelima, ako nema vandalizma i tako dalje, podržavam svakog ima pravo da izjasni svoje stavove i da traži svoje neka prava ako misli da je oštećen. Ja mislim da je to napad na državu. Zašto? A oni imaju pravo da se ljute, ali imam i ja pravo da se ljutim, ne znam, što mi je mala penzija, što je napolju sad zima, sije sunce. Ćuti bre tu i radi svoj posao. Ja mislim da štrajkovi, da bune, da to ničemu ne vodi, to je samo zaluđivanje. Nego sedi, radi. A ja sad moram da idem u bioskop, do viđenja. Ne mislim da su napad na državu, mislim da je to preterivanje. Da li su zahtjevi legitimni? Verovatno neki jesu, verovatno neki nisu. Mislim, možda su neki zahtjevi stvarno nerealni, ali ja verujem da većina zahtjeva su, da kažeš, na mestu. I skroz je okej, ljudi imaju potpuno pravo da protestuju što bi to bio napad na državu. Evo vidimo recimo u Francuskoj i u Nemačkoj, kad su ti protesti tih poljoprivrednika, okej, naravno da su oni nezadovoljni politikom aktuelne vlasti, ali to sad ne znači da je automatski sad svaki protest, napad na njih lično ili da je napad na državu ili da su oni strani plaćenici da hoće da ruše državu. Jednostavno, ljudi hoće ono što im pripada, ono što je njihovo. Srđane, čuli smo sad dva oprečna stava, znači ćuti bre i radi i ljudi hoće samo ono što im pripada. I znači mi se krećemo u tom nekom
nekom krugu? I šta, da li zapravo to etiketiranje o kome pričamo, da li ono dovodi do pasivizacije, da ovaj poslednji naš sagovornik sutra ne kaže, ljudi kažu, traže ono što im pripada, a da ova sagovornica koja kaže ćuti bre i radi bude još glasnija? Pa, evo, ako obratite pažnju, sagovornica koja je rekla ćuti bre i radi je to poistovetila sa izvesnošću toga da je sad, ne znam, zima, a da je toplo. Dakle, ona prihvata svoju penziju. Dakle, ona je rekla, ja mogu se bunim zbog toga što mi je penzija mala ili što je sad toplo, a zima je. Dakle, ona je izjednačila nešto što je, kao kažem, na što vrlo malo može da utiče sa nečim na što može da utiče. Na visinu penzija se može mnogo lakše uticati nego na temperaturu u februaru. I to je upravo ovo što smo u prvom delu emisije rekli. Dakle, zaborav politike je upravo zaborav tog svakodnevnog i da se poistoveti da je kao nešto na što se može uticati, da je zapravo nešto što je sudbina. E, to je ono što ja mislim da je u igri i sa ovom idejom da je svaki napad na neku politiku koju sprovodi vlast zapravo napad na državu. Treba da se prisjetimo jedne jednostavne činjenice. Ko je nosila suvereniteta u ovoj zemlji? To smo više puta na nekim drugim tribinama stavljali do znanja. Narod. Narod je nosila suvereniteta. Ako je narod nosila suvereniteta, onda narod ima prava i na tu vrstu pobune. I to je sasvim legitimno i to je sasvim normalno. Naročito, kažem, ukoliko je to poziv da promislimo šta su problemi i u kakvom društvu želimo da živimo. Mi smo u potpunosti zaboravili da, kao kažem, ta važna pitanja tretiramo kao nevažna. I to je sad dosta, kažem, jedan začarani krug iz koga svakako moramo da izađemo. Profesore, vi ste tokom predizborne kampanje za prošle izbore obilazili gradove u Srbiji. Šta su bili vaši utisci? Znaš šta su se ljudi najviše žalili? Jer mi čujemo u malim sredinama je mnogo teže uključiti se i stranački, ali i aktivistički, građanski u rešavanje bilo kog problema ili... Moram da priznam da je meni glavni utisak uopšte mog učešća u proglasu, to su bili te posete u gradovima u Srbiji i susret s ljudima. Toga sam ja imao u prethodnom aktivizmu najmanje. I, naravno, ljudi su u suštini fokusirani na svoje probleme, lične probleme, koje posle nekako ekstrapoliraju na vlast i nekad je to zaista uklopljeno. Ali često jeste to partikularno. Dok njih lično konkretno ne zaboli, oni ne reaguju. Tako da smo se susretali sa tim problemom da njihove lične probleme stavimo u opšti kontekst, da ih treba da malo razmišljaju o zajedničkim našim problemima. To je onda malo komplikovano. Jer ja bih se vratio samo na jednu stvar. Vrlo ste zanimljive stvari otvorili, a onda i što smo čuli. Kad čujem šta kažu ljudi, kolega je isto rekao neku svoju interpretaciju, ja vidim da je taj naš stav da je politika sve ovo što mi, ono je širi smisao, sve čime se bavimo, u stvari je naša dobra, lepa želja. Mi, to je preoptimistično, mi ne možemo da dođemo u tu situaciju da se najširi slojevi bave zaista politikom u tom domenu, svako u svom nekom okviru. Zato što mi nismo naučili da razgovaramo, mi nemamo osnov, dijalog. Ne, gospođa koja je rekla da, koja je izjednačila, dobro ste primetili, nešto što na što ne može da utiče uopšte i nešto na što sasvim realno može da utiče, verovatno je došlo do tog saznanja iz činjenice ili iz uverenja da ovde dijalog nije mogući. A dijalog nije mogući iz toga što ste ga videli više puta da se odvija u poziciji etiketiranja posle prvih rečenica, zbog toga što je uvek jedna strana u dijalogu u poziciji da preuzme ono što u dijalogu ne bi trebalo bude upitno. Kad pričamo o budućnosti Srbije, ne bi trebalo bude patriotizam upitan, a ne da ga preuzme kolega ili ja kao tapiju našu i da onda ovaj drugi može jedino da bude izdajnik. I da se brani od etikete izdajnika. Slična je stvar i u drugim osetljivim temama. Vrlo lako se u dijalogu stvara ta atmosfera da nekom nešto pripada. Ne možemo da razgovaramo na ravnim, onako da potpuno budemo u jednoj ravni i da neko tek tada, jel tako, ima šansu i da promeni svoje mišljenje. U ovakvim pozicijama je to nemoguće.
tu je nešto što ću ja opet verovatno biti, ponovit ću se, nešto što je najteže promeniti u našem javnom mnjenju. Što ne može, ako ne počne od obrazovanja, ako ne sačekamo neke decenije, ali ako radimo od danas bolje nego što radimo. Jer mi u obrazovanju ne kultivišemo to slobodno mišljenje i slobodan razgovor, nego je uglavnom i na svim nivoima obrazovanja relacija onaj koji mora da sluša i onaj koji ima pravo da odlučuje sve. To su odavno ljudi napustili, a mi tako kaskamo za tim i nećemo. I zašto kaskamo? Pa, jedan segment je sigurno obrazovanje. S tim što ja mislim da zaista kao moramo na neki način biti strateški optimisti. Dakle, ja mislim da je zagovaranje nekih političkih inovacija važno. Zato što uvek ćemo onda završiti u nekom diskursu gde zaista postoji problem ovdje, gde su mnogi ljudi izolovani medijski na svaki drugi način. Ljudi koji su u finansijski lošem položaju, dakle, koji su jako puno izgubili tokom ovih proteklih 10 godina. Dakle, jako je teško nekome govoriti sada iz te perspektive o bitnosti dijaloga. To se u potpunosti slažem. Ali ja mislim da negde moramo da u diskurs vraćamo važnost tih, da kažemo, političkih ili demokratskih inovacija. Kao na primjer? Kao na primjer da se vrati nekakva, ako išta kao neko izjašnjavanje o svom neposrednom okruženju, dakle, o svojoj mesnoj zajednici. Upravljanje na znači, vraćanje poverenja u javni diskurs i u političko odlučivanje. Ja mislim da su ljudi toga željni. To su u ostalom pokazali aktivizmi koji su danas živi, su oni aktivizmi koji su fokusirani na lokalno. I ja također mislim da je klasna dimenzija svega toga dosta zaboravljena. U ovoj zemlji radnici žive jako loše. Oni ginu u jednom zabrinjavajućoj proporciji. Tako da, svakako da postoji prostora, ajde da kažemo na onome što je neka konvencionalna levica, postoji jako puno prostora gde se mogu neke teme oživjeti na jedan, ajde da kažemo, inovativni način. Ja sam svestan da kada se ovo zagovara u ovoj zemlji, vi znate naravno mnogo bolje, skoro ste obišli ovaj, manje više celu Srbiju, koliko su veliki otpori. To ja znam iz istraživanja i nešto malo što smo i mi svojevremeno na instituciji da radim obilazili Srbiju, koliko je zapravo to teško i koliko ljudi traže da čak vi artikulišete njihove probleme. Što onda jako iscrpljujuće, jer kao to nije naš posao. Međutim, istovremeno postoji taj, ja kažem, jedna potreba za angažmanom koja je vidljiva kod ljudi. I ja mislim da na kraju krajeva ovo odustajanje od politike, mi smo rekli da je to politička odluka. I ona dolazi sa određenim balastom. I ja mislim da taj balast vremenom potrebuje na neki način da se artikuliše. I zbog toga mislim da je važno da, kao kažem, makar stavljamo to na sto. Da li će se zaista nešto od toga pretvoriti u konkretne političke akcije, da li će imati konkretne društvene posljedice, je po meni čak od sekundarne važnosti. Mi sad trenutno smo u toliko lošoj situaciji da ne možemo ništa drugo nego da gajimo taj strateški optimizam i istovremeno da zaista se organizujemo na sve načine koje možemo da odbranimo ono što jesu već neke slobode koje imamo, makar još uvek dok ih imamo. Ako mogu da kažem samo pre vašeg pitanja, da potvrdim to što je rekao kolega i jedino samo da objasnim. Ja možda delujem pesimistično, ali nije reč o tome. Ja žudim za tim inovacijama koje treba da dođu sa DH polja i od ovih mojih koleginica i kolega koji se bave društveno-humanističkim naukama. I stvarno mislim da je tu nama velika šansa. I mislim da ni jedna rečenica u javnom prostoru izgovorena u svrhu slobodnog mišljenja nije izgubljena i nije bez veze. A kad je to politički postalo sporno uopšte i zašto? Jer vi ste sad pomenuli i mesnu zajednicu i da nekako nam se društvo od tih najsitnijih organizacija pa nadalje, ne mogu da kažem raspalo, ali stvarno pretvorilo u nekakve puzzle. Da, mislim, to je, kada se gleda ovako, istorijski, postojala jako velika tradicija tog odlučivanja, makar na nivou formalnih nekih, kako kažem, pravila. Međutim, uvijek je bilo pitanje koliko istinski ljudi participiraju u tome i u samoupravljanju i tako dalje. Dakle, uvijek su političari želeli sebe da prikažu kao jedine, ovo što sam rekao, kao jedine neke medijatore između društvenih problema, kao one ljude koji su glasnogovornici tih rešenja koje trebaju da se primene. I pozvani da ih reše. Dakle, oni su ti koji artikulišu problem, oni su ti koji artikulišu rešenje. Dakle, s te strane, opet ta tradicija je tu. Znači, ne možemo da je zanemarimo. S druge strane, to je jedna
već sad već više decenijska strategija koja postoji u političkim elitama, a to je da sebe izjednače sa državom i šta više da sada još se više zaoštri ta ideja da sad svako ko iznosi bilo šta politički, da je to neko ko se upliče u neku, i to je novija, da kažemo, tendencija, da je to sad nešto, zaista se vidi kao prljavo. Dakle, ne kao nešto što je besmisleno, nego nešto što je duboko nemoralno. E, to je jedna inovacija koja je, pod znacima navoda, koja je jako loša. To je novina u našem društvu da ljudi, i da se onda strateški govori. Mislim, pazite šta je perfidnost toga. Jel? Vi kažete svi smo isti, a to u čemu smo isti je prljavo. Dakle, jel, sami sebe stavljate u to. Neka ja ovo mogu da iznesem, ja imam stomak za ovo, ali vi ste moralno superiorni, vi odustanite paradoksalno od svog života. To je jedna, kao ga kažem, jako teška stvar za podneti i mislim da zbog toga, evo to, mislim da i ovakva emisija, ovakva vrsta dijaloga koju vodimo je važna da se pokuša nekako zaustaviti koliko može ta tendencija. I da slušamo i ono što ljudi pričaju. Evo što vi kažete na pitanje zašto kritika bilo koje pojave u društvu dobija etiketu politički? Mislim da nas nije dovoljno školovanih. To bih ja rekla. Pa da onda prosto neke reči koje smo čuli negde pogrešno iskorišćavamo kao mnoge druge stvari, ne samo politika. Ali šta sad? Kad bi svi išli dalje i malo se više interesovali, možda bi bilo drugačije, ali eto, te etikete su sad tu i možda ih neće biti jednom, ali... Pa ja vidim da se stvara od reči politika bauk. Politika je u stvari stvorila čovek, politika je u stvari, znači taj, politika je izbor, znači izbor u trenutku kada je čovek odlučio da bira, da pravi neki izbor, on je odlučio da se bavi nekom politikom. Politika je zapravo to. To je osnovno, mislim, to je neodvojivi deo bića. Smatram da oni to pokušavaju da naprave taj obrt zapravo, da mi delujemo loša, a oni da deluju dobro svojim politikom i tako dalje. Svaki čovek ima pravo da priča, da protestuje, da se bori za ono za što želi da ugodi, to sve u okvirima, da kažemo, zakonske regulative. Tako da, verujem da je to neka vrsta propagandnog rata protiv ljudi kojima, da kažem, s čim se mišljenjem ne slažemo. Pa ljudi su više zamoreni, mislim, prvo političkim sistemom koji je truo, koji evidentno ne daje rezultata od uvođenja više stranačija. Zatim ljudi su više zamoreni istim političarima koji se vrte na relaciji vlast-opozicija bezmalo 30 godina. Pa kod nas nema građanskog, nisu nam dali izbora, manje više. Sve su nam opcije iste, oni drže sve i to je to. Građani ne mogu se pitaju, oni brzo se infiltriraju i sve proteste zeznu. Nažalost, takva je situacija. Prosto mislim da ako su oni ljudi svesni bilo ko iz samih sebe i svojih zahteva, da mislim da ne bi trebalo da mreću bilo kakve pažnje na etiketu, a etiketu uvek može da stavlja neko ima. Profesor je jedan od naših sagovornika je rekao da se od reči politika stvara bauk. Zašto je to? Ste razmišljali nekada o tome? Je li politika bauk? Sama reč. Od svih reči se prave bauci samo zato što to nekome odgovara. Neko od tih reči, od tog značenja takvog, ima koristi. U ovom slučaju, da se ne ponavljam, rekao sam, svi ti primjeri su usmereni ka malo jačem stepenu manipulacije javnim mnjenjem da bi se ostvarila neka lična korist, u ovom slučaju napravila nevidljiva razlika između istine i laže. I to koristi ljudima ozbiljno. Teško je protiv toga ići, što vi prvo morate da rešite tu terminološku priču, pa onda tek da ubeđujete ljude. A oni za to nemaju vremena obično. Nemaju vremena oni da slušaju. Oni u suštini žele da čuju ono što njima koristi, njihovim ušima. Znate, u jednom istraživanju Demostata sada je bilo da srpski građani po istraživanju ozbiljno najviše veruju naučnici. I u jednom podcastu su me pitali šta ja mislim, da li gradim neki optimizam na tom planu. Naravno da ne gradim. Oni veruju, to su
ta istraživanja koje imaju svoje limite, ne ulazim u njih, ali savršeno verujem u to da su naši građani skloni da poklone poverenje onim naučnicima koji govore ono što oni žele da čuju. Bilo da su istoričari, pa pričaju o srpskim žrtvama, ili su naučnici iz prirodnih nauka i govore o trovačima sa strane i tako, mislim, razne stvari. Tu je suština da nema dijaloga. Ne govorim ja da je istina uvek na suprotnoj strani od onoga što oni pričaju. Istina je negde, ali mi ne možemo da dođemo do nje zato što se dolazi brzo do tog etiketiranja. I to etiketiranje, da se razume, ono nije vezano samo za ovu vlast sada. Ona jeste preuzela sve medije i najveća nepočinstva dolaze s njene strane, najveća odgovornost. Tako da je zaista pričati o nekoj simetriji, to ne radim, ne pričam o simetriji, ali uzmimo da sam ja lično etiketiran mnogo više sa strane alternative Vučiću nego sa strane njegove vlasti, iako sam mnogo duže i na mnogo više mesta bio protivnik te vlasti, a ne nekog drugog narativa. To je zbog Rio Tinta, je li? Da, to je reč o nečemu što sam ja nazvao antirudarskom histerijom. Nije samo Rio Tinto, nego sam govorio o rudarstvu uopšte. Ali se to tim našim mehanizmom funkcionalne nepismenosti vrlo brzo svodi na nešto čega uopšte nema, niti onome što sam ja pričao, niti onome što sam pisao. Živimo i u vremenu koje nekako teži tom pojednostavljivanju stvari, pa je onda lakše reći Rio Tinto nego sad rudarska. Tu je problem što mi stalo idemo tim lakšim putem, onim koji nama sa tako izgleda da je na dohvat ruke i koji nam se sviđa, a nikako da malo razmislimo, pogledamo da li je nešto drugo, jer ne znam zašto imamo toliki strah od tog drugog. Kao da to drugo je prvo toliko različito, toliko loše i toliko izvesno. A nije ništa od toga. Nije prvo izvesno zato što ja, kada postavljam polemiku, kažem postoji druga alternativa, ajde da nju razmatramo. Ne postoji druga alternativa koju treba da prihvatimo. Pa ja ne znam da li treba da prihvatimo išta, pošto najmanje znamo, recimo, o tom projektu Jadar. Ne znam ništa. Jer kad su me zvali neki iz vaše profesije da gostujem, ja sam odbijao listom zato što ne, postoji ljudi koji o tom projektu znaju, ja ne znam. Srđane? Pa da, mislim, s jedne strane postoji ta redukcija svega na par nekih reči ili nekih sintagmi i kao da se onda ljudi teraju da se izjasne oko tih etiketa. Pomalo smo tu sad žrtve nečega što je globalno. Nije to sad samo da se događa u Srbiji, to se događa svuda u svetu. Pomalo priroda društvenih medija je takva da, kako kažem, fokusira se na negativne emocije. Negativne emocije grade prosto veću ono što se zove retenciju, zadržava više pažnju onih ljudi koji koriste društvene medije. I to je donekle isto jedna dinamika koja je sad neovisna od političkih okolnosti ovde. Ali svakako da je dodatno podgrejana, po znacima navoda, strategijama koje se upošljavaju da bi se pojednostavilo prosto neka ponuda na političkom polju i da bi se još jedan put odagnalo razvoj onoga što smo rekli, to je ta kultura dijaloga, to je jedna ideja tome da nije nešto gore ako postoje četiri opcije umjesto dve. Dakle, to su neke stvari koje zaista jesu. A ko je taj ko treba da uspostavi kulturu dijaloga? Da, to je sad pitanje. Ako mene pitate, onaj ko je suverena, suveren je narod. Dakle, treba mi da pomognemo u svemu tome. Ne znamo kakav je ishod, ne možemo da vam ponudimo. Znam da često od društvenjaka očekujete da damo čvrste poluge društvene promene. Ja, nažalost, moram da vas razočaram da ih nemamo. Ali ono što možemo da ponudimo, to je da možda redefinišemo neke probleme, da možda pokušamo da vidimo šta je ovaj neki strateški optimizam ako za njega ima mesta i da se trudimo da promislimo na jedan drugačiji način i da ponudimo svoje vreme, dakle, da dođemo do te društvene promene. Sve ovo znam da je slaba uteha, ali jedino to možemo da radimo. Možemo samo iznova da pokušavamo. Da, ali samo da kažem, uloga suverena, to bi bilo preoptimistično da on rešava pitanje javnog mnjenja i kulturu dijaloga, ali recimo samo kada bi
kada bi pristao da je ne devastira. Logično je polagati nade da onoga koji ima najveću moć, aha, da on radi na prosvećenju naroda. Ja nisam toliko optimističan, ali bih voleo kada on ne bi samo unazađivao taj proces do krajnjih granica. To je ovo što radi ova vlast. I zato sam bio naročito nesrećan kad sam video da političari koji su u njegovoj opoziciji ili treba da budu opozicija, rade po istom mehanizmu nešto što je devastirajuće za javno mnjenje. Ako vi plasirate narodu jedan referendum o kojem on pojma nema, a prethodno je spinovan, bar posle mojih istupa očekio sam da neko reterira i da kaže da, ovde smo napravili glupost. Ne mislim da treba neki projekat da prestane da napada, nego da samo razmisli u nekim drugim stvarima. Jer to širenje na referendum o zabrani iskopanja litijuma i bora je apsolutna glupost. Evo imate samo sada poslednji slučaj sa ovim skupljenim potpisa za to kada maloletnici mogu da budu suđeni kod nas, krivično gonjeni. Sad ste imali, evo, ljudi se čude da je jedan enorman broj građana potpisao da to treba da se dešava za decu od 12 godina, čak i ispod 12 godina. Čekajte, kako to? Odjednom smo preskočili, to je čisto spinovanje. Sada skupljate potpise, sada, u ovom trenutku, skupljate potpise o toj temi. Pa to je glupost sama sa sve. Ali opet, kad ste vi pomenuli Rio Tinto, da ne ostanemo sad samo na ovome što ste rekli, zanimljivo je to kod etiketiranja. Imali smo baš kod Rio Tinta, Rockefeller stao iza. Znači, šta iza ljudi koji se bore protiv dolaska Rio Tinta? I odmah kao, i šta bi sad to nama, šta mi treba da učitamo kad čujemo pa Rockefeller to plaća, te proteste? Da, da, pa to je ta redukcija. Dakle, vi ove plasirate da je to politika, pa pošto je to teško, pošto ima ove konkretne neke posledice po kuće i živote ljudi, onda kažete zapravo su to lažni ekolozi, a onda na sve to dodate malo, pošto mora da bude i ova ideja da su oni ne samo da greše ili ne greše u pitanju svoje politike, što je sad druga stvar, nego kažete, zapravo su oni strani plaćenici. Morate da dovedete stvari nekako konsekventno do kraja. Dakle. I to se onda jako brzo širi kao, evo, opet na društvenim medijima i dođete do te neke zatvorene priče. I dovoljno je to da se stvori taj osjećaj, ta tema je takođe deo tog političkog mulja, bolje da se čovek odmakne i da se bavi, jel, po znacima navoda svojim poslom. I to je ta ista mantra koja će se uvek, možete na bilo koju temu da pogledate šta se dešava. Znači, prvo diskredituju se oni koji su glasnogovornici, posle toga se to pokaže da oni, ne samo da nije da oni misle svojom glavom, nego to je zapravo neko drugi koji njih finansira, instruira i tako dalje. I i onda se nekako ulazi u ovu logiku, pa sve je isto, svi smo isti, i da se samo, jel, onda na neki način ljudi dezangažuju, jel, da se odreknu toga, da pokušaju da povrate ovo što jeste kao taj neka ideja narod. Ideja toga da jesu suvereni nad sopstvenom sudbinom. Ponovo ćemo čuti naše sugrađane. Evo kako odgovarate na pitanje šta je uopšte sporno ako su zahtevi politički. Mislim, sve zavisi od čoveka do čoveka. Ali ništa tu nije sporno. Mislim da svako treba da ima i iznese svoje mišljenje, da ne treba niko da ga toči i da jednostavno, ako treba nekog da se smeni sa vlasti, na primjer, da se smeni ako je loše po celu državu. Ništa. To je potpuno normalno i potpuno skladno sa pravima ljudi, tako da. Znači, izborom, da li ću da kupim paradajz, ovaj, levi ili desni, iz ove gajbe ili iz one gajbe, to je već politika. Mislim, ja već tu mogu da utičem kao mali kupac između dve gajbe, ono, paradajza, koji će, ne znam, dobavljač da više... To je politika. Zato što smo mi ovde svi ili u politici ili u futbalu. Mislim, bez veze. Ja to isto ne razumem, ali vidim da svi ili pričaju o futbalu, naročito ono Partizan Zvezda, ili svi generali posle boja. Može to uticaj, da kažemo, medija ili nekog šireg društvenih nekih, da kažem, medija uopšte, mislim i na televiziji i tako dalje, neki društvenih stavova politiku vezuju za nešto nemoralno, za nešto, mada ne bi trebalo tako, ali verovatno ljudi imaju takve iskustva kroz istoriju, plus možda se dodaje, da kažem, ulje na vatru i tako dalje, slabo čitaju ljudi knjige.
Pa uzeli su sve za sebe, a nama nisu ostavili ništa. Srđane, jedan od naših sagovornika je, čini mi se, vrlo plastično opisao ovu situaciju u kojoj kaže da je sve politika koji izabere iz jedne gajbe paradajz, on je podržao jednog dobavljača i to je na tragu ovoga o čemu ste vi pričali na početku emisije. Sad, kako se dolazi do toga? Pomenuli ste razne ranjive kategorije i probleme s kojima ljudi žive, ali ovako kad se izgovori vrlo jednostavno. Kako se dolazi do toga da ovako jednostavna formula dođe do što većeg broja ljudi? Da, to je ono pitanje od milion dolara. S jedne strane, da, sigurno da jedna dimenzija je obrazovanje. Druga dimenzija je ovo o čemu je kolega govorio, dakle, to je ideja angažovanja onoga što se zove javni intelektualci. Dakle, to je jedna stvar. S druge strane, zaista mislim da negde postoje neke, kako kažem, postoji cena ovog izbora da se odustane, koja periodično stvara uslove za neke društvene promjene. Dakle, ako je to politička odluka da odustanete od politike, ona mora da stvara uslove, mora da ima političke posljedice. A to nije samo povlačenje, nego to kroz, ako to ponavljate više godina, stvara se i nekakav rezervoar nekakvih negativnih emocija, izgubljenih nadanja i svega ostalog, koji mi možemo da osjetimo također. Dakle, to povlačenje nije samo povlačenje, pošto nikad ne može da bude apolitično u potpunosti, to znači da ima političke posljedice, samo je pitanje kako se artikuliše i kako se generiše. Dakle, treba te stvari imati u vidu. Dakle, da to nikada, ako je kao što je ovaj vaš gledalac, učesnik u anketi rekao, dakle, politika je izbor. Dakle, ne možete odustati od izbora. I s te strane mislim da povratak, dakle, pored ovih dimenzija koje sam rekao, čini mi se da negde podrazumeva i fokus na te neke strukturalne, aj tako da nazovem, kontradikcije koje se periodično pojavljuju u ovom društvu, njihovo promišljanje i nedozvoljavanje onda kad zaista osjetimo tu kontradikciju, da ona zamre, da se na nju nalepi ova cela, jel, kako kažem, logika dominacije koja postoji. Dakle, da onda svi mi koji smo upućeni u to i svi koji znači, to po tim mislim i medije i ljude koji su angažovani, koji ne moraju biti nužno intelektualci, ljudi, misleći ljudi, jel, da na neki način pokušamo da tad kad se ta kontradikcija dogodi, da je ne redukujemo, da ne etiketiramo, da mi koji smo onda makar upućeni, koji smo, jel, zagovornici dijaloga, ne upadnemo u zamke tog nekog negativnog resentimana u koji se vrlo često ulazi, nego da pokušamo da tu temu držimo što duže otvorenom, kako bi se što veći broj ljudi onda ponovo vratio u tu politiku dok traje ta neka ruptura, da je tako nazovem. Mm-hmm. I sad, pomenuli smo tokom emisije da se stvara ta atmosfera da je faktički nelegitimno biti protiv vlasti. I sad, šta kažu ljudi, opet se vraćam na to, obišli ste mnogo mesta u zemlji, i kakav je vaš utisak? Imamo li mi ipak i dalje neki većinski strah od vlasti i da je biti protiv vlasti nešto što nije dobro? Da sad ne vraćam na 90. kada je onaj čuveni Čiča rekao Vuku Draškoviću, glasaću za tebe kad dođeš na vlast. Pa gledajte, ja nisam radio istraživanja kako baš misle tamo ljudi, pogotovo ne u većini. Mi smo se viđali s velikim brojem ljudi, ali to u relativnom smislu, nisu nam davali ni prostorije kakve smo mogli da napunimo, tako da nije to baš bilo tako. Mnogo ljudi je sa ovom vlašću uvezano egzistencijalnim odnosima koristi i egzistencije. Znači, ljudi nemaju alternativu. Znate, mi kažemo da postajemo zemlja jeftine radne snage. Mi jesmo zemlja jeftine radne snage, jer kod nas preko 30% ljudi nema profesiju dobijeno obrazovanje. Ti ljudi su uvezani sa ovom vlašću tako što su dobili, recimo, poslove preko onih firmi koje su dobile subvencije od države. To je sada, to je izrazito komplikovan odnos, ali ti ljudi nemaju mnogo alternativa čak i kad Vučić padne. To je problem. I vi ne možete njima da priđete.
nema te retorike s kojima možete vi da pričate. Koji ćete, recimo, retoriku da smislite za neko ko ima kupljenu diplomu i radi u javnom preduzeću u Kraljevu? Kupljenu diplomu, možda čak i za Afere Indeks u Kragujevcu. Kako se prilazi njemu? Mu kažete, znate, društveno je štetno da vi kao sa kupljenom diplomom radite u javnom preduzeću, imate platu, to ne valja, nemojte tako, nego glasajte za SNS da se postave meritorni kriterijumi pa da vi sutra nemate posla. Nije to tako jednostavno. Što znači? Vaše pitanje je počelo od toga da li se boje vlasti ili se ne boje, da li respektuju ili respektuju. U Srbiji uvek postoji jedan broj ljudi koji ima subverzivni potencijal, nezavisan od bilo koje vlasti. To su buntovnici, takvi smo i to nije problem. Oni će se uvek podići. Velika većina, pošto to ne može da bude većina nikad, će se lomiti na tome kako, šta joj je ponuđeno da reši svoje egzistencijalne probleme i da li ima neke alternative. Trenutno je naše građanstvo više se bavi egzistencijalnim problemima nego neke više vrednosti. Vi ne možete da im prodate priče o tome da su slobodni izbori civilizacijska kategorija. Kako kad on ide s pelenama na onaj trosmenski rad. Pritom, to delo je da se šegačim ni malo, tih ljudi mi je najviše i žao. Nije mi žao ovih što rade skupljenim diplomama u javnim preduzećima. Njih bi svakako voleo da budu lustrirani sutra, ali to isto je uvezano strašno. Vi ne možete... Kakav mi to obrazovni sistem imamo, recimo visoko obrazovni, kad je prolazno vreme rešavanja najotvorenijih plagijata neograničeno. Do sad sam govorio 10 godina, što međutim to nije ograničeno. Ili afera Indeks u Kragujevcu, ona nije rešena nikad. Ljudi su otišli u penziju neki sa ovog sveta, a to nije dobilo epilog. U pristojnim državama se, i navešću Hrvatsku, nema veze, to rešava, u odnosu, recimo, na godinu dana, meseci. U Nemačkoj ne može da to traje godinu dana. Problemi jesu nam veliki. Pridružujem se kolegi Srđanu da svaki pomak je važan, inkrementalna poboljšanja mogu da dovedu do nečega jer druge nade nema. Pa to znači da političke elite faktički zloupotrebljavaju činjenicu ovu da 30% stanovništva na ovaj ili onaj način zavisi od nečije dobre volje i sve ostalo. Nije to samo, izvinite, samo vam kažem, 30% ljudi nema obrazovanje profesiju. Znači, to su oni koji nisu osnovnu školu završili ili imaju samo osnovnu školu. Jasno, jasno. Ali ne znate još jednu stvar. Mi imamo samo jednu trećinu gimnazija, dve trećine srednjih stručnih škola koje su dizajnirane za samoupravni komunistički sistem. Od njih polovina dobija zanimanja za koje nema nikakvog posla, idu na fakultete s kojima dobijaju diplome za koje također nema nikakvog posla. Tako da je ta armija koja je vlast... Rezervar mnogo veći. ...koja je vlast manipuliš ogromno. Da. Da, to je jedan od problema, kao što smo rekli. Dakle, klasni aspekt svega ovoga je dosta zapostavljen. Dakle, zaboravlja se da je u proteklo vreme Gini koeficijent koji upravo meri razlike između onih najbogatijih i najsiromašnijih dramatično uvećan. Srbija je sada među vodećim zemljama, dakle, u Evropi. Tu postoji upravo ovaj problem da ljudi koje ovaj režim u najvećoj meri ugrožava su ljudi koji najviše od njega zavise. To je taj paradoks. Dakle, vi možete da budete, da radite, a paradoksalno za razliku od recimo 90-ih gde ste imali izolaciju države, pa su i srednje klase bile na neki način ugrožene, sada nisu. Dakle, vi možete da radite u IT sektoru, prepodne možete da izađete na demonstracije, ali popodne počinje vam smena i vi morate da odete na taj posao što vaši šefovi tamo gde radite, dakle, nemaju razumevanja za probleme na Balkanu. S druge strane, oni ljudi koji su zaista egzistencijalni, koji rade u tim fabrikama koje primaju subvencije ili rade u javnoj upravi, oni su najugroženiji i kao do njih je zaista najteže doći. Dakle, tu smo napravili po meni jednu veliku grešku 2000-ih godina sa tim kobnim terminom tranzicioni gubitnici. Ljudi koji su tada prolazili kroz
dovršetak neke postsocijalističke transformacije kojima je stavljena etiketa da su oni krivi za to što im se dogodilo, ljudi koji su onda počeli da izjednačavaju demokratiju sa gubitkom posla. To je bila jedna propuštena šansa i ako ćemo govoriti o onome što nam se ne sme ponoviti, šta god da se desi u budućnosti, to je ikada da pravimo takvu vrstu grešaka. Za najveći broj ljudi koji trenutno, kako kažem, su se povukli iz politike, koji su doneli političku odluku da se ne bave politikom, oni su je doneli pod pritiskom egzistencijalnim ponajviše. I ne smemo ih zbog toga proglašavati da imaju nekakve manje kapacitete ili ovako neka ideja da im se nalepi ideja gubitnika kao nekakve trajne kategorije. Dakle, to je ta jedna suptilnost koju moramo da imamo u vidu kada pokušavamo da reartikulišemo ako ćemo imati ove inkrementalne koje možda mogu da imaju disproporcionalne posljedice, nadamo se, ali po nekakvo poboljšanje u ovom društvu i nekakvo stvaranje nekakvih alternativa, moramo imati u vidu upravo ovakvu vrstu kompleksnosti. I evo da još jednom poslušamo anketu i naše sagovornike. Pitali smo vas kako pravite razliku između društva i države. Pa valjda smo država sve mi, a država je ono što sedi tamo po kabinetima. Ne znam, ja slabo politiku, ja čisto jezički tumačim stvari. Država je ovo što vidimo, država je politika. Država je politika i tu su svi njihovi konci, samo što je... To je ko scenario, pozorište. Razumete, i ovaj ima ovu ulogu, ovaj onu, ali svi su oni zajedno na platnom spisku tog pozorišta, a mi smo ovi što gledaju. Razumete, i dobili smo besplatne karte ili još gore plaćamo te karte. Eto, tako bi to otprilike objasnio. Pa država svakako ima uticaj na društvo, ali društvo čine ljudi, porodice, zaposleni, nezaposleni, sve to društvo. Pa i ti ljudi koji su političari, i oni čine društvo. A kako će nam biti, zavisi samo, da kažem, ne i od politike, ali i od drugih stvari zavisi. Zavisi od nas samih. Država predstavlja skup institucija i, da kažemo, neki institucionalni zakonski okvir u osnovu, institucionalni zakonski okvir u kom društvo funkcioniše. Društvo je neki način kako mi funkcionišemo u zajednici, da kažeš neki sistem kako smo mi povezani međusobno. Trebalo bi da imamo i slobodu govora i da smo jednostavno, mislim, kao država kompaktni. Imamo li mi danas slobodu govora? Ja bih se prvo samo osvrnuo na ovo. Slobodno. Odgovor za to da se odvoji država od vlasti je, mora da ima jedan preduslov u stvari, a to je da vlast bude smenjiva. Kad je vlast smenjiva, vrlo lako je odvojiti uvek u svakom turnusu vlast od države. Ovako, kad vam vlast postane nesmenjiva, lako se dođe do tog izjednačavanja i to su posle ukoreni u javnom mnjenju i time se manje poveše. E sad, imamo li mi slobodu govora? U izvesnom smislu svakako imamo. Da li je kultivišemo, gajimo, da li na njoj insistiramo? Ne. I to tvrdim da ne. Tamo gde je najpotrebnije da radimo, to znači u obrazovanju, a onda svuda dalje. Znači, nema... Možete se okrenuti bilo gde, otvoriti bilo koje novine, nećete dobiti utisak slobode govora, već, recimo, zadatih govora, zadatih narativa, nekih predrasuda, nečega što vam je već predodređeno da pročitate ili čujete od jednog broja ljudi, tako da vi ne možete o tome ni da razmišljate mnogo. Iz tog nedostatka slobode mišljenja, slobode govora, dobijamo nedostatak dijaloga, jer on jedno bez drugog ne može. Ne možete formirati dijalog ako dva čovjeka ne razgovaraju i ne umeju da razgovaraju. Zatim i ono što je na početku rečeno, poverenje. Dijaloga takođe nema bez poverenja. I ostalo su posledice. Kad vi to prvo ne gajite i na tome ne insistirate, da je slobodno mišljenje neprikosnoveno,
potrebno i kada ne valja, i kada je glupo, i kada je pogrešno, i kada vam se ne sviđa, potrebno je da ga čujete. Dolazite do manjka dijaloga, a manjku dijaloga kreće etiketiranje. Jer etiketiranje je u stvari zamena za dijalog. I kad nemate argumente, onda lepite etikete, a argumenti mogu da postoje samo u razgovoru. Kad ga nema, onda oni nisu isto bitni. Ovo što je sad rekao profesor, nekako bih ja preformulisala, to je to njegovo veličanstvo pojedinac. Jer mi to i dalje ne razumemo. Jer smo mi i dalje društvo kolektiviteta, a ne pojedinca koji ima pravo na svoje mišljenje, svoj stav i svoju aktivnost. Ja mislim da mi živimo u jednoj karikaturi i jednog i drugog. I pojedinac i društvo su ovde pretvoreni u neku vrstu karikature. Dakle, ja mislim da smo mi zaboravili na to zašto nam je važna društvenost, istovremeno, da kažem, i da je društvenost pozadina u odnosu na koju se formira pojedinac. Vi ne možete da se izdvojite kao nekakav, što se vrlo često jeste karikatura, nekakvog pojedinca koji se tako izuzme iz svega. Dakle, on može tek u odnosu na društvo da bude drugačiji. Dakle, možete biti autentični tek u odnosu na nekog drugog, jel? I tu je onaj drugi konstitutivni. Dakle, to je ono što se nekad zaboravlja u tim, recimo, ekstremno individualističkim vizijama toga da ćemo izaći iz ovoga. S druge strane, naravno, postoji i ovaj kolektivizam koji postoji kao neka opasnost da treba svi da mislimo jednoobrazno zarad nacije ili već nekog drugog identiteta. Ja mislim da, i to je ovo što je profesor jako dobro uočio, ideja slobode govora, ideja svih sloboda koje postoje i koje su utkane u Ustav i u državu kao jedan sistem institucija je jednim delom, dakle, da postoji komunikacija, da se uredi komunikacija između ljudi. Komunikacija je u funkciji toga da postoji i nekakva vrsta društvenog poverenja. Nije sloboda govora ako ja imam svoju novinu da govorim sve najgore o vama, a vi imate svoju novinu da govorite sve najgore o meni. To nije sloboda govora. Iako formalno može da prođe kao tako. I zato je karikatura. Dakle, da bismo zaista funkcionisali kao društvo da bismo postali ovi pojedinci ka čemu toliko težimo, mi moramo da komuniciramo. Da bismo komunicirali, mi moramo da povratimo osjećaj da smo vlasni nad sobstvenim životima i sobstvenim sudbina, a da bismo to postigli, mi moramo da vratimo politiku u ovu politiku, kako je rekao vaš gledalac, politiku kao izbor. Politiku kao jednu stvar, donošenje izbora, kriterijuma na osnovu kojih biramo od jabuka do premijera. A šta bi bile posljedice, ajde da to tako nazovemo, depolitizacije društva i ovo što se provlači sve vreme kroz emisiju, da se nas raznim etiketama zapravo odvraća od toga da participiramo u politici kakvoj god? Pa, mislim da najrazličitije su posljedice, ali urušavanje, kako kažem, urušavanje ono što često nazivamo sistema. Dakle, vi možete da urušite instituciju neku sad na koji god hoćete način. Institucija je neka vrsta fikcije, iako je relativno trajna, ali pravne fikcije. Ako vi uposlite 10 pravnika da to uruši, oni mogu vrlo efikasno to da uruši. Ali, kako kažem, ako vi recimo kažete da na jedan splav može da uđe 30 ljudi, a onda nekakvim marifetlucima, da tako kažem, zaobiđete ta pravila. Naravno, vi ste urušili tu instituciju, ali pre ili kasnije, ako stavite previše ljudi na taj splav, demantovat će vas Dunav. I to je problem. Problem je što postoje posljedice toga da vi zanemarujete institucije i kao što je ovde, dobro, ovde je jasno, ovde je jedna stvar koja se tiče nekog komunalnog uređenja, ali postoje te iste posljedice, to je ono što sam govorio, dakle, povlačenje iz politike stvara političke posljedice, ali isto tako i urušavanje institucije, iako se ne vide. Dakle, to nije neka prazna mantra koju govore liberalno, građanski nastrojeni ljudi. Dakle, one proizvode koji su samo im je važno njihovo dostojanstvo. Dakle, narušavanje institucija narušava zaista tkivo društva i to stvara zaista materijalne posljedice po način na koji mi živimo. To nije samo pitanje dostojanstva ili toga da neko želi da živi kao u Nemačkoj ili svakih drugih stvari. To su zaista krucijalne stvari koje možda se ne vide u prvih 5 godina, ali vremenom, kao i taj splav, potone se. I to je ono što mi moramo da shvatimo. Profesore, za kraj, da zaključite. Bog, mogu biti da se složim sa ovim stvarima
koje je kolega rekao vezano za institucije, to je stvari u tome što mi te posledice živimo, tog urušavanja, mi te posledice živimo, samo što ih ne osjećamo svi jednako, jer kada institucije ne funkcionišu kao sada, postoji jedan broj ljudi koji to osjeća izrazito neposredno. Njima to danas trenutno najviše smeta. Ali ne smeta svima i onda zbog toga možemo da ovo društvo nazovemo i delimično apolitičnim i da to tako prolazi. Mi ne možemo da izgradimo ni taj visok stepen solidarnosti. Demokratija je isto, borba za demokratiju je isto jedna vrsta solidarnosti. Jer to je borba, recimo, za prava, za sve, ne samo za mene. Vi ste rekli i počeli razgovor sa mnom da ja pričam iz lagodne pozicije. To je tačno. Ali to što govorim zaista se najmanje tiče mene sada. Dolazimo do onoga da upravo se obraćam onima koje se najviše tiče, a zbog kojih ova vlast najviše opstaje. Jeste paradoks, ali je tako. Nema demokratije bez truda i ne znam šta bih više... I nema demokratije bez politike, ajde tako kažemo, pošto nam je politika... Da, kad sam rekao trud, to je, mislio sam na građanski trud, a već smo ga stavili u politiku. Da, jesmo. Ja vam se najlepše zahvaljujem na ovom razgovoru. Sve je politika i svi zavisimo od raznih politika. Zato je važno da kada čujemo da je nešto politički obojeno, samo po sebi ne predstavlja ništa loše. Naprotiv, svako ima pravo da kritikuje, promišlja i aktivno se uključi u rešavanje bilo kog problema. A vlast je tu da nas sluša i da rešava probleme. Gosti Života u ringu bili su Vladica Cvetković i Srđan Prodanović. Prijetno.